Vladimir Sinicki, kao što rekoh, je pristigao na 22. sprat palate Beograd, sve sa željom da govorimo na temu kvantne medicine i kako nam ona može pomoći u različitim segmentima, sve naravno, sve ukupno se to odnosi na boljitak našeg zdravlja. Potpuno neinvazivna, treba da budemo naravno uporni, da slušamo lekare, postoji mogućnost da u nekih sat i po vremena jednim načinom pregleda imate uvid u čitavo stanje organizma koji je takođe neinvazivan, a potom da pristupite rešavanju određenog problema. Takođe, kvantna medicina možete i preventivno delovati na naše zdravlje i možda baš upravo ova tema o kojoj želimo ovog jutra da razgovaramo možda ne bi bilo loše, jer ja ne znam u svom okruženju da li postoji neko ko nije na nešto alergičan. Tako su, na tom dinamikom je zapravo alergija uzela maha i na našim prostorima, ne samo ambrozija, već najrazličitije moguće stvari. Kako je i određena hrana, tako i određen period godine, takođe se vrlo reflektuje. Sad imamo te neke lakše oblike alergije, lakši su, ali imamo, boga mi, teža oblika alergije, imala sam priliku da vidim ljude koji potpuno postanu nefunkcionalni za svakodnevicu. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Hvala vam vremenu koje ćete posvetiti gledalcima Studija B, pa lagano da krenemo u sve ove uslovno rečeno tajne i sve ono. Šta se dogodilo? Zašto takav porast alergija, evo konkretno, na našim prostorima? Pa naš način života je doprinuo tome, mi mnogo sedimo, mi smo u prirodi i hranimo se. Otuđili smo se od prirode. Otuđili smo se, malo spavamo, mnogo radimo, sedimo u zatvorenom prostoru i jedemo hranu koja je bogata onim što nama ne prija, steroidima, pesticidima, antibioticima, to je sve doprinjelo porastu alergije. U Evropi skoro svaka druga osoba ima neku vrstu alergije. Super, znači kod nas je stigao taj trend, odlično. Najčešće su alergije na polen, ima tri najveće koncentracije u toku godine, to su rano prolećni kad imamo alergiju na drveće i žbunje, letnje na trave i sada, znači letnje i letnje jesenji, deo kada su alergije na korove, to je najpoznatija ambrozija. Pored toga možemo da budemo alergični na hranu, najčešće na kikiriki, na jaja, na mlečne, znači na kravlje mleko i uopšte mlečne proizvode, takođe na morske plodove. Takođe postoji jako često i alergija na lekove, takođe alergija na ubod insekata, alergija na prašina, na pseću dlaku, mačije dlake, na životinske dlake, na grinje, na domaću prašinu. Alergija u stvari predstavlja poremećaj funkcionisanja imunog sistema, da. Tako je. Organizam, znači osobe koja je alergična, preintenzivno reaguje na neke supstance ili nekad i na više supstance koje su u našem prirodnom okruženju. Takve supstance se nazivaju alergenima. To su supstance koje inače ne bi trebalo da budu štetne za nas. Organizam tada aktivira, znači imunni sistem stvara antitela koje se inače i stvaraju u odbrani, na primjer, od bakterija, od virusa, od svih štetnih. Da, zapravo čitavim ovim načinom života, ovo što ste malo čas rekli, načinom ishrane, taj imunitet nije više onako zadovoljavajućem nivou kada smo bili klinci, jer bio sam nešto nije sećam i da su naši roditelji patili od alergije, prosto bilo drugo vreme. Pravije vreme se čemu ti. Tako je, pre 20-30 godina je mnogo malo ljudi bilo alergično. Alergijska astma isto bila je ređa, alergijski rinitis je bio ređi. Danas imamo mnogo osoba koje imaju simptome alergije, to su na koži, svrab, urtikarije, ekcemi, crvenilo kože, otok lica, suzenje očiju, svrab oko očiju, onda što se tiče disajnih puteva, promuklost, pojačana sekrecija iz nosa, kijanje, kašljanje, čak i otežano disanje. Da, ja poznam zaista ljudi koji su potpuno nefunkcionalni, prosto ne postoji mogućnost u periodu, možda baš najviše alergije na ambroziju, da funkcionišu u svakodnevici. Tako je, a mogu da imaju gastrointestinalne tegobe, kao što su bolovi u stomaku, dijareje, jednostavno otežano varenje, takođe sa kardiovaskularnim sistemom osobe koje su alergične mogu da osjećaju nemoć, slabost, malaksalost,
pad krvnog pritiska, ubrzan rad srca, sve su to simptomi alergije. Da, sve ukupno ne baš tako dobro stanje kada nas zadesi ista, a očigledno, nažalost, ne naš dobar imunološki odgovor na ono što se dešava u našem okruženju. I šta nam je onda činiti i kako baš način lečenja, konkretno kvantna medicina, može da nam pomogne? A evo sad dok smo i privatno razgovarali, rekli ste mi da moramo samo biti jako uporni i da kvantna medicina u ovoj oblasti daje skoro neverovatne rezultate, odnosno odlične rezultate. Mi uz pomoć biorezonantnog i termoiskog skenera snimamo kompletan organizam. Znači snimamo organizam u svim etapama, od zdravlja do bolesti. Na ovakav način snima se kompletan, znači, sistem, kompletna cirkulacija, kompletna inervacija, kompletno koštano-zglobni sistem, svi unutrašnji organi, želudac, tanko, debelo crijevo, srce, pluća, štitna žlezda, dojke, urogenitalni trakt i može se vidjeti prisustvo kompjuterskih virusa, parazita, bakterija i alergena. Mi posle ovakvog pregleda, koji je tako kompleksan, možemo da vidimo da li osoba ima neku vrstu alergije i koja je to alergija, a također možemo da vidimo kompletno zdravstveno stanje. Posle toga, uz pomoć mikrorezonantne terapije, mi možemo da pacijenta izlečimo od alergije. Klasičan način lečenja alergije su antihistaminici, kortikosteroidi, koji samo smanjuju simptome alergije. Mi uz pomoć mikrorezonantne terapije možemo da taj pogrešan imunni odgovor organizma... Da, upravo ta mikrorezonantna terapija, ona i budi naš organizam i nekako ga usmerava u najpozitivnijem mogućem pravcu u smislu te odbrane, nekako sve bude probuđeno i imunitet nekako dođe na neki viši nivo da bismo mogli da se branimo od svega onoga što nas očekuje, zapravo organizam sam sebe leči, ako bismo mogli to onako... Pa jeste, da, grubo tako možda se kaže, ali u principu jeste, jer naš organizam ima u sebi laboratoriju, ima lekove za sva oboljenja koja nas napadaju. A evo, na primjer, pomislite kad posečete se, zašto koža zaraste? Znači, organizam ima konstantno želju za homeostazom i da vrati u normalu svoje zdravstveno stanje. Sve tako i kad postoji prijelom kostiju, tako je i sa drugim bolestima, tako i sa alergijama. Sad ovaj pogrešni imunni odgovor organizma treba postaći organizam da krene u drugom smjeru i to uspevamo sa mikrorezonantnom terapijom, da taj pogrešni imunni odgovor promenimo i da te substancije ne budu alergične. Kako je potrebno raditi terapija, evo kada govorimo, onako u nizu, što bi se rekli? Skoro 25 godina se bavimo mikrorezonantnom terapijom i posle prve serije od 12 dana... Već vidi rezultate. Da, pacijent već vidi rezultate i taj alergijski atak je dosta smanjen. Simptomi koje pacijent imao su podnošljivi. Posle druge serije već često pacijenti imaju jako dobre rezultate i skoro im više i ne smeta alergija. Sad, zavisno od težine alergije, svaki pacijent je... Svaki pacijent priča za sebe, upravo tako i to tako i treba da bude i odnos prema pacijentu i svako je jedinka za sebe. Vi ste tu, naravno, na ovim svim adresama, zapravo na ovoj adresi koja je ispisana na ekranu, htio da kažem na ovim brojevima telefona, da bismo zakazali svoj pregled i evo, uvek se obradujem u ime Beograđana kada postoji mogućnost ipak da uz ove akcije, uz vašu pomoć mi dođemo i na svoj pregled i da budemo naravno na terapijama u nekakvu jednu vrstu uštede, hajde tako da kažemo. Danas 10% popusta za ono ko zakaže biorezonantni i termoiski skener, to je kompletan pregled cijelog organizma. Da, to mi je super, da možemo da imamo uvid zaista i u nekih sat i po do dva da dobijemo potpunu informaciju o onome što se događa u našem organizmu i dobijete sliku, tačno i vi možete da vidite šta je problematično. Ne morate da se borite evo više sa alergijama, jednim uslovno rečeno potpuno prirodnim putem možete doći do razrešenja ovog zdravstvenog problema koji je sve veći i veći na našim prostorima. Tim povodom ovoga jutra je bio dr. Vladimir Sinicki, naš gost, mi se vidimo sledećeg utorka sa novom temom, jel da? Tako. Javite se i zakažete svoj pregled. Kratka pauza.